nisam kapeo, već kapelik ovog uvaženog orkestra. Dobro, bre, dobro, pa što ovo, bre, gosti, samo što mi ne su signali mi još cvrč. Dozvolite. Moj kapela prukate. Dozvolite, madame. Dozvoljavam. Da li da veče počnemo sa Mozarta? Koji ti sad pa taj? E, ja sam ti platila u napredi, što je sad, koji fali? To je muzički genije, madame, još kao detog 5 godina. Čekaj, čekaj, slušaj, na mene mi dolazi ozbiljni ljudi. Pa taj ne su detinju svirku, molim te. Niste me razumeli, madame. Dobro sam ja razumela i dosta. Možda je po volji list. Ili Brahms, a? Možda Bach. Mam, bre, sve neki nepoznati me, kude ga nalaziš? Možda je po volji Strauss sa njegovim bečkim valcerom, a? Ček, izbeč! To mora da je dobro, to mora, kamo da čujem, izbeč! Au, što je dobro, može ga belo, to može, može to, hajde vežbaj, uvežbaj to može. Ma, ne bi ostali pa bilo moje.
vaša sarma! Sarma! Pečenje kod vas uvek vreća! Sramo pečenje! Ja juče smo bile kod gospodje Mirkovićke na ručku! Sve je ne bilo mikrofon! Ali ni priči, baba, kod vas je sve komiko! Kako Mirkovićke vino bilo krasno, nisam skoro tako! Ali ni primiš na vašem! Vaše vino je posebnog ukusa! Udara u glavu! Ali ne i u noge! Izvinite, a kada ste vi ručali? A jo, pa mi ne smo ručali, zato vas ja sad pozivam zajedno na ručak. Sve će da bude komi fon! I sarme debelo pečenje, i babica, i sam se i štruta, i srpretina, i torta! A oblagodarimo, oblagodarimo! Samo nemojte se previše trupiti. A nemojte suhu da zaboravite. Ah!
vide da se nakuderišeš, da se doteraš, da se on odmah zaljubi u tebe. A moja Rosilije! Slušaj, Skota, ja mu govorim za pravo gospodina ova Rosilija. Kaži komifo! Šta je to? Komifo! Ej, kaži komifo, sad će ti bržem jednu prekoću. Ja imam jednu komifo! Od nas, svaki dan, 20 puta da čujem ovu reč o tebe. Pa neću ja nepotkovanu kravu, nego da vojku odmole. Ajde, sad idi zovio van. Samo vam fali jedan sat. A imam od pokojnika mi ostalo 2 komada. Ovde u džepu.
srpski jezici, pa će morat da upisujem kurs na jezici. Pa to je znako kroz koje se gleda i gaje otmenost. Pa dobro, dok ne nabavim taj šteker, mogu li naučiti? Može. Može, a?
Kad ga jedeš, al ga za to opet
jedeš. Sa muzama pravi brak jest blaženstvo, to zna svak. Kad po kući žena psuje, muza mene tad miluje. Kako vam se dopada, mademoiselle? Himen samo, pa jednaka srca steža. Bravo ste, nevaspitana je. Ali njena majka sasvim je drugačija. Ona i vas na ručak poziva. O! Oh, aha! Velkomožni trbuve! Tvoje silne neome gone gladno pevati! Gone stihe praviti! Stegno mi devojke za starkenje polaze! Ste me lepi mladići! Pa buskere uzimaju! Mon frère! Imam jednu ideju. Da uzmeš gospođo Mirić za ženu! Nebo plaća! Zemlja se otvara da Hekubu u objatja primi. Mislite li vi da je ona u godinama? Ne, varate se. Jer žene što više godina imaju, to silnije i strašnije ljube. Koliko li je samo tih vaših filozofa bilo zadovoljno i malo starijim ženama? Samo da im stomak bude pun. Hoću. Samo tako mogu ja moje sačinjenije izdavati. Miritka će biti moj sponsor! Ja vidim da javim gospođu, ona će biti tako srećna i vidjet će da sam joj prijateljica. Komi fa! O! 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 Komi fa! Kako ste imali sreće! Kako ste, a la bonheur! Moj gospodine rođak koji se u Parizu mogao ženiti, odlučio je možete li da pogodite? Šta, odlučio da? Odlučio da? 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 Pa, da uzme moju čerku? Ne. Ona je i suviše mlada. More svoje glava, ona nije mlada. Zaru me sramota, zašto mi čerka? A dobro, a šta je onda gospodin Bilozov rešio? On je odlučio... Gospodine Bilozov, evo, na brzinu sam uzela ovo, evo vam ova burmutica.
sat, evo ovaj sat će vi pokazuje koliko moje srce za vas čuka. Neće da nosim ni depo, neće cvetu ruku, pa šta hoće? Ali,
Mnogo
mogu da zborim, ali ću se potrudim da naučim. Nego, znate šta? Ja bih mnogo volela kad bi vi još je dare teli da se u mene. Mislim da vi, ja... Helemo moja, da to žestvo ovo poljubcem ukrasi. Ha, ne, to posle, kad ti budem žena. Pa ne žena, Heleno, no nimfa. Dunja me to. Nimfa? I ta Helena dala bi mi neki poklon. A da mi moja majka ne dala slučaju neku burmuticu i da ne smi našli neku atiju njuma. Mati, jest, paj stari. So svojimi dali. Dafno moja, zri moje lice, nedostojno Bože burdice, rujna boja ružice. Ružitića jest to lice. Išla je vo svoja si. Oh, teško meni! Ali ta lobica kada pa filozofa! Mi, ovo je
dobijem rupu na evi. E, sad možeš da budeš moj zet. Ja, ma ne moj, tvoj zet. Pati, čerko, dava meni me nike ništa ne pituje, tvoj zet. A, pa ti si fema sad otišla golemu filozofike, ne možeš. No, znaš što? Pa se nek si uzme evicu. A ti si udeš za voga filozofa. More neka si krši vrat, ne mi ga treba da ima. Što ove temo, pa gledeš te lepo da teram, pa ne. Ne sram da te bude, to si mi si raspitala kojim što je. Ne verujem, ni ime ne mu znaš. Ma ne moj, Svetozar Ružičić. Onaj je Ružičić, jer je bilo bi tako djevkića, pa neku pronevenu tamo napravio. Pa ti prosti to što si ti imao po pet.